Dobro poznajem ekipu, pogotovo te mlađe igrače koji su igrali prošle godine prvu srpsku ligu. Mi smo, kao što je trener rekao, spremni da damo sve od sebe, da odigramo što je bolje moguće utakmicu i naravno da pobedimo. Svi treniramo vredno, trudimo se da svakim danom budemo sve bolji, to je i neki cilj.